samo tokom prošle godine, tokom prvog ciklusa koji je rađen mahom na području zapadne Srbije, izuzev Valjeva, održano je 103 tribine po osnovnim i srednjim školama sa učešćem gotovo 10.000 đaka, njihovih roditelja i nastavnika. Tema je bezbednost dece na internetu, pri čemu mi iz centra Dorotej retko kada govorimo šta sve može da im se dogodi, jer često to i ne znamo, govorimo im samo ono što se, nažalost, u Srbiji i njenom okruženju već dogodilo. Mi tokom predavanja ne koristimo statistiku, ne koristimo grafikone, brojke, teoriju. Mi, znači, pričamo konkretne priče, konkretne primere, sve one načine na koji neko uspe da dopre do osobe koje je u svojoj kući pred svojim računarom, i moram priznati da su deca izuzetno zainteresovani. Ti pre što kada čuju da sve te žrtve nikada se na internetu nisu ponašale ekstremno, ništa rizičnije od njih samih. Drugim rečima, radili su sve ono što i oni rade svakodnevno, onda ih je sigurno tema i tekako privuka, shvatajući da i sami mogu da se nađu u neposrednoj opasnosti. Nažalost, iz godine u godinu internet nasilje raste sve više i više. Svi oni koji su ih do juče vrebali na ulicama ili u kafiću, u nekom školskom dvorištu, sada se masovno prebacuju na društvene mreže i deluju sa putem interneta. Drugim rečima, to im omogućava im pre svega da budu anonimni, omogućava im da zabace danas 100 udica i bit će uvjereni da će se barem jedno dete upecati na njihove zamke. Naš prevashodni zadatak je da decu upoznamo sa tim, svim tim potencijalnim virtualnim udicama i zamkama, da ih naučimo da prepoznaju određene situacije i da se ponašaju tako na koji bi izbjegli svaki potencijalni rizik, a kada uđu u problem, kada ipak se naiđu na meti internet predatora, da o tome ne ćute, već da o tome obaveste pre svega roditelje, nastavnike, u krajnjem slučaju čak i policijsku stanicu. Pa meni je zadovoljstvo što ovaj projekat 100 škola za detinjstvo bez bola počinje u osnovnoj školi Nada Purić, jer svi prosvetni radnici se brinu i osnovna stvar u školi je bezbednost učenika, pa onda obrazovanje. U ovoj eri tehnologije, kad se iz dana u dan nešto novo saznaje i izlazi na tržište, mislim da roditelji nisu svesni koliko njihova deca nisu bezbedna, pa čak i kad su u kući. To ćemo čuti od vlade, a meni je bilo zadovoljstvo da organizujem ovih desetak narednih dana njegovo predavanje u svim osnovnim školama Valjeva. Interesna grupa u osnovnim školama je od 5. do 8. razreda, a u srednjim 1. i 2. razred. I nadam se da će u svim školama svi učenici prisustvovati ovom predavanju, koje je jako značajno za njihov život, jer će ih pokrenuti da razmišljaju o nečemu o čemu verovatno nikada nisu razmišljali, bar ovi učenici u osnovnoj školi. U školi sam dosta priča o tome, zato što ja insistiram da prosvetni radnici čak i u mlađim razredima pričaju učenicima da može svašta da se dogodi, da budu oprezni. Znači, polazimo od one roditeljske rečenice: nemoj da pričaš sa nepoznatima. Mi je razradimo u školi i zaista vodimo računa, prisutni smo kao prosvetni radnici na društvenim mrežama i imamo profesore i učitelje koji su zaduženi za to da, znači, budu prijatelji učenika na društvenim mrežama da bismo to kontrolisali. Ta naša kontrola i svest da je to zaista
da to zaista može biti problematično, donosi u našoj školi rezultate. Znači, kad god vidimo neke neprimerene slike, da se neko od učenika neprimereno slika, odmah reagujemo, zovemo roditelje, ako postave na društvene mreže YouTube neki klip koji je takođe neprimeren, odmah se reaguje. Imali smo takvih slučajeva, ali mogu vam reći u zadnje dve godine da je to mnogo manje nego ranije. Znači, ovaj problem je dugogodišnji i mi ne smemo zatvarati oči pred tim. Ovo se dešava ovde našoj deci i jako je opasno.